Evo nas u studiju i jako mi je drago da u nastavku naših jutarnjih druženja najavim jednu jako lepu stvar. A sad kada su humanitarne stvari u pitanju, mislim da ih treba da bude što više, a tema ovoga jutra i moja jako lepa gošća koji će se vidjeti koji moment, govori o humanitarnoj organizaciji 28. jul, koja je multinacionalna organizacija i bavi se humanitarnim, socijalnim i filantropskim radom. U maju 2018. godine postala je prva dobrotvorna organizacija iz bivše Jugoslavije, koja je dodeljen poseban konsultativni status pri Ujedinjenim nacijama. Osnovana je 2011. godine, a registrovana 2012. godine u Kanadi kao neprofitna organizacija. Kroz različite projekte koji su realizovani, prikupljeno je više od 184 tone humanitarne, medicinske i pomoći u vanrednim situacijama u vrednosti od preko 6,1 milion dolara. Tim povodom, na moje veliko zadovoljstvo, po prvi put u jutarnjem programu, direktorka humanitarne organizacije 28. jun za Balkan, Aleksandra Trifunović. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobrodošli pre svega u Šabac, pošto smo nas malo razgovarali pre nego što smo se uključili u program, da niste iz Šapca i eto prilike da možda danas i upoznate naš grad onako na pravi način. Kako vam se dopada u našoj televiziji, u našem studiju? Jako lepo, jako prijatno, toliko divnih ljudi na jednom mestu i onako srdačni sa željom da pomognu, zaista svaka čast. Dobro, hvala vam na tome i hvala što ste došli ovoga jutra. Ajmo da kažemo nešto o humanitarnoj organizaciji 28. jun. Ono što je bitno, što sam ja eto samo onako u uvodnom delu rekla, to su neke opšte stvari, ali ipak treba dati još informacije koje će naravno na neki način da stimulišu ljude koji nas gledaju da on se priključe i da na pravi način deluju u humanitarne svrhe. Tako je, 28. jun jeste međunarodna humanitarna organizacija koja okuplja Srbe koji žive u rasejanju, prevashodno Srbe u Kanadi, Severnoj Americi, Australiji, DAH regionu, ali naravno sve sa ciljem da se prikupljena pomoć realizuje na terenu zemalja bivše Jugoslavije. Dobro. Osnovni cilj jeste pomoć našem narodu, dakle višedetnim porodicama, ali i svima onima koja su eto prosto životne nedaće dovele u tu situaciju da im je pomoć neophodna, kao i institucije, ustanove, bilo pojedinci, bilo udruženje. Sa druge strane, naša organizacija, kao što ste već istakli, jeste jedina sa ovih prostora koji ima konsultativni status pri Ujedinjenim nacijama i to nam nekako omogućava da eto, iskoračimo iz zone pukog humanitarnog rada i da se bavimo onim što podrazumeva lobiranje za srpske nacionalne interese pred svim međunarodnim organizacijama. Da, to je nešto što je onako jedinstveno. E sad, ono što mene zanima jeste koliko vi se bavite humanitarnim radom i obično ljudi koji na neki način se bave humanitarnim radom imaju nekako neki poseban pečat koji ostave u svom delovanju. Kako to funkcioniše kod vas, na primjer? Da li postoji način da vam se neko pridruži kod nas da gleda? Kako ćete vi delovati dalje? Eto, čisto malo da damo te neke bitne informacije koje možda mogu, da kažem, pojačati vaše delovanje, bar na našem kraju ovdje. Apsolutno. Na prvom mjestu svi smo volonteri, dobro. Negde oko 400 aktivnih volontera koji svakodnevno imaju vremena da posvete bilo koje od naših aktivnosti na bilo kom meridijanu. Dobro. Dakle, možete posjetiti našu web stranicu www.28.org ili bilo koju društvenu mrežu, Instagram, Facebook, poslati prijavu, ne samo ukoliko želite da volontirate ili pak da pomognete, nego i ako vam je pomoć potrebna. Dobro. Sve te nekako prijave za pomoć nama stižu putem maila i te se prijeve na svakodnevnom nivou uzimaju razmatranje i nažalost popriličan ih je broj i mi se nadamo da ne samo našim delovanjem nego i delovanjem svih drugih pojedinaca i organizacija da će tih prijeva biti sve manje u budućim danima. Dobro, to sam baš htjela da vas pitam, šta su najčešće stvari zbog kojih vas ljudi kontaktiraju? Znamo da je vrijeme u kome živimo, svi kažu teško i da će svaka godina biti sve teža i teža i da je stvarno ekonomska situacija poteška. I pretpostavljam da imate dosta ljudi koji vam se obraćaju za raznorazne stvari i jednostavno čovjeka da nije u situaciji da živi kako treba, onda se obraća takvim nekim, da kažem, organizacijama. Između ostalo, kako to funkcioniše kod vas? Ko je prioritet i kako vi određujete, na primjer, kome ćete pomoć, da kažem, uputiti, s obzirom da je to možda bitno da kažemo, jer znate kako je sada vreme, svi nekako imaju neko nepoverenje, ima dosta tih ljudi koji se bave tim stvarima, pa onda svašta nešto se dešava, a s obzirom da ste vi onako posebni i da svoj posao radite na najbolji mogući način, bitno je da to damo kao informaciju.
Tako je, na prvom mestu kada nam pristignu prijave Dobro. Određenih, evo u ovom slučaju pojedinaca, porodica, Dobro. Dakle, na prvom mestu prioritet jesu višedetne porodice, Dobro. Jer, kako bih vam rekla, porodica kao osnovna jedinica svakog društva mora biti negovana, pa čak i od strane nas kao humanitaraca. Dakle, deca uvek imaju prioritet, međutim, ne možemo reći da je to osnovni fokus. Može se desiti da u određenom trenutku prioritet ima neko koga zadesila bolest ili neka pak druga nedaća. Onog trenutka kada prosto napravimo selekciju po prioritetnosti, Dobre. Naši volonteri izlaze na teren i proveravaju samo stanje na terenu. Upravo zbog toga da bismo predupredili određene situacije koje nisu poželjne, da ne bi došli u situaciju da prosto neko prijavi određeno stanje koje nije takvo na samom terenu. Dakle, vršimo proveru i kada ustanovimo da je tom licu zaista potrebna pomoć, ona se i pribavlja na najbolji mogući način. Dakle, ne funkcionišemo po principu davanja živog novca u ruke, mada Dobre. Ima naravno izuzetaka, upravo da bismo predupredili sve neke neželjene posledice, već dakle ukoliko je nekome potrebno da se kupi nameštaj, da se kupe lekovi, da se obezbedi školovanje, dakle na bilo koji način koji zapravo podrazumeva rešavanje određenog gorućeg pitanja. Da, i što ste mi rekli, dakle prioriteti su deca, ne daj Bože, bolesni, i ovaj, koliko dnevno stigne tih, da kažem, zahteva kod vas? Ne morate sad brojčano ovaj, baš u detalj, ali pretpostavljam da ih puno bude, ali tako? Veliki, veliki broj, dvocifren je, meni nekako i bude sramota da iznesem koliki je to broj, ali upravo kažem i to što se recipročno tome povećava i broj naših volontera na svakodnevnom nivou, nama uliva nadu da će i broj tih zahteva biti sve manji i manji, jer što se više budemo trudili i kao pojedinci i kao društvo da pomognemo onima oko sebe, bit će nam svakako lakše. Samo da vas pitam, vi ovaj, funkcionišete na nivou cijele Srbije, tako? Tako je, Dobro. Ne samo Srbije, Dobro. Već i prostora prosto čitavog Balkana gde Dobro. Srpski narod obitava. Da, to ste rekli, dakle, Dobro. Reč je o organizaciji koja okuplja Srbe ma gde živeli. E, to je bitno da kažemo, da. Sa ciljem da se pomogne Srbima koji su, eto, na području bivše Jugoslavije. Dobro, i koji je region onako po vašim nekim procenama na osnovu, dakle, svih tih zahteva za pomoć koje dobijete, da kažem, najugroženiji u smislu pomoći? Na prvom mestu bih istakla Kosovo i Metohiju zbog toga što ti ljudi dole ne samo da se suočavaju sa problemom nemaštine u materijalnom smislu, već se suočavaju na svakodnevnom nivou sa pitanjem bezbednosti i ličnog opstanka. Prosto je neprihvatljivo i nepojmljivo da u 21. veku srcu Evrope neko ima prosto takve poteškoće na svakodnevnom nivou. Siromaštvo kao takvo prosto zadesi svakoga, ne samo u Srbiji, prosto ljudi širom sveta imaju te probleme. Nekako mi se čini da je siromaštvo možda i najmanji problem u odnosu na sve druge probleme. Kao što su recimo nedostatak možda empatije za druge ljude, nedostatak pažnje koju drugim ljudima poklanjamo i nedostatak solidarnosti. Da. Jer upravo to Kosovo i Metohija su samo na recimo par sati vožnje od Beograda, a nekako nam se čini da je previše daleko. Da, dobro ste rekli, solidarnost, saosećajnost da je nekom pomoć potrebna, možda je to nešto što nam u poslednje vreme jako fali i prosto ovaj, da li način života i sve ono što nas je zadesilo kao društvo u prethodnim godinama i 10 i 15 godina unazad je nas je nateralo da prosto nema vremena ni za sebe, ni za ljude oko sebe koji su nam bitni, a nekad je nekom je tako malo potrebno da biste mu ulepšali dan. I zato ja kažem da vi koji se bavite ovim radom nekako ste i privilegovani, mislim da se onako i lepše osjećate kada nekom pomognete na bilo koji način. Mislim da se čovjek onda tek ispunjen kada, jer ja sam zagovornik one teorije koliko drugima daš, toliko će tebi da se vrati. Prosto mislim da jedno s drugim ide nekako, to je logika neka, ali kažem, vreme je drugačije malo i eto baš volim što sa vama razgovaram na ovu temu. Koliko smo mi, da kažem, kao narod, eto vi ste, pretpostavljam, mlađi od mene, ovaj, koliko nam fali osmeha, koliko nam fali, da kažem, neke pažnje, eto koliko puta samo do posla dođem, koliko ljudi sa osmehom kaže dobro jutro, kako ste, mislim, to je nekako, to nam fali. E sad, evo jedne priče na osnovu koje mi možemo i naši gledaoci nekako da se pokrenemo, da pokrenemo našu svest, da prosto gledajući se na vas i na vaše delovanje i mi damo mali doprinos možda nekom pored nas kome će možda i parče hleba ili jedna jabuka ulepšati dan, je li tako?
Tako je, nekako je suština da je jako malo dovoljno da nekom Tako je. promeni i ne samo raspoloženje, nego život. Upravo sa našim nekim minijaturnim gestom ne mora to biti materijalno davanje, to može to upravo biti i znak pažnje, znak solidarnosti. Meni se nekako čini da u ovom delu Evrope još i ima osmeha, još i ima te neke ljudskosti u svima nama, ma gde da smo odlazili, u bilo koje domove, u bilo koje institucije koje su i tekako siromašne, u škole gde se recimo deca i dalje koriste zapravo učionice se greju na peć na drva, ali učiteljice i ljudi, imaju dušu, domaćini da, toplinu, nas sačekaju na tako divan način, onako pravo srpski domaćinski, sa pogačom, sa vinom, sa rakijom, sa osmehom. Tako da čini mi se da to još uvek u svima nama postoji, samo je potrebno aktivirati ga. Da, samo postaći, tako. E dobro, vi danas u Zmijaku imate, tako, imate akciju koja je u 11 časova i 30 minuta. E sad dajte kažemo konkretno o toj u Karađorđevoj ulici 100. Jesam dobro sve rekla? Dobro ste rekli, tako je. Jel mi recite o čemu se radi konkretno, da najavimo to? Reč je o jednom projektu koji je pre 3 godine naša organizacija pokrenula sa ciljem pomoći srpskim porodicama. Dobro. Negde oko 500 porodica je bilo obuhvaćeno tim projektom i ovo je nekako kruna s obzirom na to da je reč o gospodinu Đuru Majstoroviću kojem ovom prilikom kupujemo kuću. Dakle, reč je o srpskom veteranu koji je, eto, nažalost u Hrvatskoj doživeo sve ono što su doživeli i naši sunarodnici za vreme etničkog čišćenja i, eto, 24 godine iako se, eto, borio za nas, za naše, eto, živote i za slobodu, on nije uspeo da stekne taj krov nad glavom, mir i sigurnost, spokoj, što je najznačajnije. Dakle, jako smo ponosni na to što smo u prilici da omogućimo ne samo njemu, nego i njegovoj petočlanoj porodici krov nad glavom, ali i sigurnost što se tiče posla, jer njegov sin koji u ovom trenutku živi u prestonici biće u prilici da se vrati upravo u ovu sredinu, s obzirom na to da kuća koju kupujemo poseduje i mašinsku radionicu sa tim kanalom koji će njemu omogućiti da privređuje u svom domu. Eto, to je jedna stvar, sjajna stvar, i meni jako drago što smo imali priliku da, eto, o tome pričamo ovde u jutarnjem programu i voljela bih da što više ima ovako situacija gde možemo da pomognemo nekome. Da li možda ima nešto što vas ja nisam pitala, tiče se vaše humanitarne organizacije, vašeg delovanja i svega onoga što je bitno da naši gledalci znaju, da sam možda propustila, a da treba da se kaže? Pa, na prvo mesto bih istakla da je svako dobrodošao da pomogne, jer ne samo mladi ljudi, iako mi ističemo da našu organizaciju čine mladi, dakle, dobrodošli su svi oni koji u sebi nose tu mladalačku energiju. Što nas više bude bilo pod okriljem ne samo 28. juna, nego pod okriljem humanitarizma, nekako će nam svima biti lakše. Dobro. Hvala vam puno što ste došli ovoga jutra. Želim vam puno uspeha. Evo, uvek kada imate priliku, tu smo da prezentujemo, da promovišemo ono što radite, i kad god dolazite u Šabac, eto, prilike da vas ugostim. Želim vam puno uspeha, da kažem, što manje posla, što manje zahteva, što manje, ali da imate dosta, da kažem, volontere i ljudi koji će vam se pridružiti, da nas svima bude lepše, i hvala što mislite na one kojima je pomoć najpotrebnija. Hvala vam. Eto, bila je to naša draga gošća, Aleksandra Trifunović, a mi ćemo sada da vas odvedemo u sportski centar sa